Ali se, čekaj, izvini, dobro, to ćemo da obrišemo. Da li misliš da bi Sale Đorđević trebalo da zove Bobija Marjanovića? Posle svega što se dogodilo. Bobi Marjanović bi trebalo da ide na olimpijske igre jer je dobar kao košarkaš i kao čovjek, tako da moj stav je da treba da ide. Čak iako je ispalio dan ranije? Nije ispalio ništa. Nije ispalio ništa, gledao je svoju karijeru. Kvalifikacije za Rio su bile ono pitanje sa kojim ćemo razlikom da pobedimo bilo koga, bilo koju ekipu i to je to. Najviše boli što se igraju igre oko Zagorca, oko Milutinova, što su to neka odustajanja od reprezentacije u drugom smislu, zato što neće da potpišu ugovor za režimski klub i to je to. Hvala ti puno. Hvala ti. To je to. Sale Đorđević trebalo da zove Bobija Marjanovića na olimpijski igre. Mislim da je Mislim da je opravdano ovo što Boba nije mogao nije. Imate neke ugovore, tako da piše tako. Da. I mislim da bi trebao, međutim, on je taj koji odlučuje, naravno. Ali apsolutno mislim da je centar najbolji, sigurno. Dobro, hvala vam. Ne treba da ga zove zbog toga što sam načuo da bi to moglo poremeti je hemiju ekipu. Samo zbog toga. I inače, mi imamo dobrog centra Jokića, tako da nam nije ni toliko neophodan, nisu se uigravali s njim. Onako, argumentovano razmišljam tako. Hvala da to je to. Nema. Ako nije došao kad je trebalo, nema. Hvala vam, bilo je mnogo bolji ti igrača pa nisam to mišljeno. Hvala vam. Hvala. Ko da želim? Iz kog razloga? Nema boljeg. Čak oprostili biste mu i što je otkazao dan pre tak kvalifikacijom. Nisam mu ništa ni zamerio. Nema šta da se opusti. Hvala, prijetno. Bi Boban Marjanović trebalo da igra na olimpijskim igrama i zašto? Jao, a podsjeti me, ko je Boban Marjanović? Centar naše košarkaške reprezentacije. A, ovo, da. Misliš da bi trebalo? Da. Neko obrazloženje možda li imaš? Ne, hvala ti kažem. Hvala ti. Hvala. Ćao. Mislite da bi Sale trebalo da zove Bobija Marjanovića za reprezentaciju? Ne, navijamo sa Partizan i Bobi nam ne treba. Samo zato, nema da. Hvala. Uviđenje, Marjanović. Da je sa Bobom, nešto oko njega se vrtio priča sada što nije. Tako je. Na prvenstvo, oće, neće i tako dalje. Da, hteli smo samo vas pitamo da li se vi slažete sa tim da je Sale trebalo da ga pozove ili... Znači, verujete, Sale to, nisam. Hvala vam puno, prijatno vam košur. Da li se slažeš sa Saletom Đorđevićem u vezi nepozivanja Bobija Marjanovića u reprezentaciju za olimpijske igre? Da li misliš da bi trebalo možda da zaigra i zašto? Pazi, neutralno sam po tom pitanju. Mislim da bi trebalo da je dobar igrač, ali opet ispalio ga je. Tako da, ipak treba malo ozbiljnosti za to. Dobro, hvala ti puno. Ne znam da napravim. A ovo, jel znaš ko je Bob Marjanović? Ovo znam. A znaš celu ovu priču koja je nastala oko njegovog pozivanja na olimpijske igre? Da li se to može poznati? Hvala ti, čao. I Saletovom nepozivanju u reprezentaciju. Ali nije neko baš sad... Slobodno. Ne treba da ga zove, to je to. I možda razlog jedan, samo... Ne postoji razlog, samo odluka tako, to je to. Hvala ti. Ovo, jel ti poznata priča oko Bobana Marjanovića i njegovog nepozivanja za olimpijski igre? Yes. Ovo, pa li imaš neko mišljenje o tome da li bi možda Sale Đorđević trebalo da ga pozove posle svega ili se slažeš sa selektorom u odluku? Pa, ja nisam za to da Bobi Marjanović igra iz prostog razloga što smatram da ukoliko on bude bio u reprezentaciji nema mesta za Štimca. A Štimac je po meni zaslužio da igra, ima srce toliko da je zaslužio da igra. Eto, to je ono neko moje objašnjenje, ovako sa stručne strane ne mogu da komentarišem. Hvala vam. Lično volim Štimca i za to sam da on ide. Hvala. Hvala puno. Prijetno.